Vreme je za žurnal posvećen našem predsedniku pre nego što se dogodi ta skupština. Kako se to zove kad se naprednjaci skupi u areni? Zna neko? Ja ne znam izrastaj. Nije summit. Ozbiljno pitam, ne znam. Neku konferenciju njihovu imaju, skupštinu, ne znam ni ja. Priča se da može se desiti da više Vučić ne bude predsednik Srpske napredne stranke. Ja hoću odavde javno da poručim da ako se to dogodi, nikada, bukvalno nikada me nećete videti u vašem članstvu. Tako da, ukoliko želite da ja budem član SNS-a, Vučić mora da ostane predsednik te stranke. I sutra naprednjaci. Žurnal. Vučić kaže, nisam glup da ne vidim da ispadam ljudima iz frižidera, sam sam sebi dosadio. Ali nama nisi dosadio, jer znamo da paziš na nas i da sredom i petkom iz frižidera ispadaš posan. Predsednik Vučić se žalio da ga ne zovu na RTS. Dragi Aleksandre, tester u ruke i pravac u studio. Predsednik Vučić je na otvaranju nemačke fabrike branio kinesku kompaniju zbog tretiranja vijetnamskih radnika. Neka si nam objasnio, to su za nas španska sela, a svi se prave Englezi, kao da ne znaju da su ti Vijetnamci naivni kao francuska sobarica. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.